Marija Katić je učenica 4. razreda gimnazije Branko Radičević u Staroj Pazovi. Konkurs Narodnog muzeja u Beogradu pod nazivom Prošetaj mojom ulicom, koji je imao za cilj da deca podele lične stavove i odnos prema nazivu svoje ulice, za nju je predstavljao još jedan u nizu izazova sa kojima se susretala tokom svog dugogodišnjeg pisanja pesama. Počela sam da pišem negde prvi, drugi razred osnovne, to je nekih 7-8 godina i to su u početku bile neke kratke pesme, nisu baš imale smisla, više sam gledala da se rimuje. A kasnije, kako sam ja rasla i kako sam odlazila u starije razrede, tako su te pesme postale negde zrelije i imale su više smisla. Mislim da su mnogo više bile cenjene ranije nego danas, ali naravno i danas postoje ljudi koji to cene i koji vide taj talenat i koji me podržavaju. I to mi je najdraže, da me podržavaju meni bitni ljudi. A što se tiče ove nagrade, naravno bitna mi je i ona. Bitna mi je svaka nagrada koju osvojim, svaki konkurs na koji me razredna pošalje. Najviše ova, zato što je nekako do sada najveća nagrada. Za ovu devojku i drugi ljudi imaju samo reči hvale, a među njima su i Marijina razredna, koja ju je upravo i uputila na ovaj konkurs i verovala u nju, kao i drugari iz odeljenja. Ona u tom periodu, od kad ide u gimnaziju, povremeno pošalje meni neki svoj rukopis, koji ja pročitam, nekad ga prosledim dalje i svakako je podržavam u smislu da želim da te njene pesme postanu vidljive, da čuju ili pročitaju i njeni vršnjaci i učenici iz nekih drugih škola. Vidi se taj njen neki skriveni talenat u njoj, pisanje pesama, i ona je sama takva. Njene pesme su kreativne, zrele i sama je takva, kako da kažem, i osoba. Kad sam upisala gimnaziju, bukvalno prva osoba koja mi piše je bila Marija i ona delovala mi je malo drugačije od ostalih, iskreno. I onda kad mi je prišla, kad mi je objasnila malu okolinu i sve, videla sam da je druželjubiva jako. I ne znam, takve osobe iskreno volim i prijatne su mi. Odziv na konkurs je bio veliki i upravo iz tog razloga je Marija ponosna na sebe, jer je među desetinama priča iz cele Srbije baš njena objavljena i nagrađena kao najbolja.